Ja sam na maloj maturi bio obučen, ali zaista to možemo se složimo, ali zaista kriminalno. Znači ja sam imao šešir, to je pravo. Lik imao je šarp, prva stvar. Imao sam ja šarp. Imao sam, brate, neke kargo zelene pantalone, brate, imao sam majicu Adidas neku na običnu i to je to. Adidas majica i kargo pantalone. Ne, nego što šije modela sa 13 godina. Majicu preko košulja, farmerke i dole, brate, duboke patike. Ja sam teo da imam frizuru istu kao, brate, Gilje i Seranovih. Ljudi, ja ličim na sve sem na to. Konačno, velika moja matura. Tako je. Ja sam imao havajku. Ja sam otvarao ples. Mi zezaš? Ja sa havajkom? Zove me direktorka i kaže, će otvaraš ples? Reku, pelaš havajku, kaže, pa kao može. Čavina u sove, što gore to bolje.